igrao sam nogomet jako dobro. Liva noga, s desnom sam isto mogao i tako. Sjećam se Gazde, moga susjeda gore, isto. Ali mi bi doli igrali, ono, na male. Moraš u Hajduka, ti si tako dobar i to. I to stalno me nagovara da ide. I sad se ukazala ta prilika. I šta znam, nešto je bilo, ne znam zašto u Asku bilo nešto dodjela opreme neke koja je meni išla. Iz nekog razloga sam se ja malo naljutio i ja sam tijel otići u Hajduk. Međutim, dobijem gripu i to se odgodi i ja poslije se ohladim i nastavim s atletikom. To je bio taj jedan trenutak, znate, tog jednog kružnog toka koji vam određuje život. Ili tamo ili ovamo i on vas opredijeli. Sa šta bi bilo da sam išla tamo, ne znam, ali znam šta sam ovamo dobio. Rekli ste jednom i mogli bi se složiti da možda ste išli tim na kružnom toku drugim izlazom u nogome, da možda ne bi bilo ni Blanke, ani Nikole. Ne bi bilo sigurno ovakvom obliku, jer jednostavno nogomet je opet neka privilegija. Mislim, ti tamo imaš sređenu situaciju. Kad se oznojiš, baciš robu tamo, opere čistačica, imaš svoje, čekate kad dođeš. Sve ti je posloženo, put, ovo ono, treninzi, imaš neku stipendiju, neku hranu ili neki profesionalni ugovor koji Baču, sve je to sve. U atletici svega nema. Imaš neke ugovore koji te ne mogu mimo ići, imaš neke nagrade i tako dalje. U atletici si sirotinja teška i na neki način kad dobiješ čaj, to je bilo ono tu.